I veliki pozdrav, dragi moji, kako ste mi ovog dana? Evo, brata Zokija, napravio nam je ručak, pogledajte šta je to nama, Zoki, gledaj piletine, gledaj. Ima još vamo, svašta nešto. Nema da se kamera šaj. Ha? Evo, snima, nisi se bivao, svidio. Da se vidim i ja i vi, jel? Jel mi je ovo zoomirana ova kamera na maksimum, jes? Hajde, sjedaj, što? Šta se još čeka, jel? Ha? Vidjet ćemo, jes, svi ćemo zajedno jest, ba, jel? Svi ćemo zajedno jest. Treba hljeba donijeti, jel? Ima hljeba, treba hljeba. Ha? Thank you.